Listamo štampu u nastavku novog dana. Sa nama je ovog jutra novinarka Vremena Jovana Gligorijević. Dobro jutro, Jovana. Da proverim da li se i čujemo kako treba da krenemo. Evo i od nekih od vesti dana upravo smo mogli da čujemo šta se dešava u Demokratskoj stranci. Imali smo različite situacije tokom prethodnih nedelja pa i meseci. Ponovo, naravno, različite tvrdnje i poglede na ovo. Blic piše, pobunjenici izabrali Lečića, sukobi u centrali Demokrata, haos na jučerašnjim izborima u Demokratskoj stranci. Da li su to uopšte bili izbori ili nisu bili izbori i zašto je to pitanje važno? Tako, ja bih to još dodala i da društvene mreže gore i da svi imaju mišljenje i strane za koje u ovom sukobu navijaju. I sami ste, Miloše, rekli da ovo traje već mesecima i moj jedini utisak je zaista da već postaje mučno i da možda ne bi bilo loše da neko i ozvaniči taj raspad Demokratske stranke koji jeste zaista tragičan događaj i za političku scenu i za političku istoriju i to nam zapravo i govori zašto je ovo svima važno, pa zbog toga što je Demokratska stranka decenijama bila važna, nije uvek bila velika, nije nikada bila najjača, ajde da kažemo opoziciona stranka, ali je uvek bila važna i uvek je bila više nego značajan politički faktor na ovdašnjoj političkoj sceni. Ovo što se sada događa, zaista uprkos tome što tu stranku već je opšte mesto karakterišu stalne podele i cepanja, nikada se nije događalo, dakle da se ovako mali broj ljudi koji je tamo preostao, ovoliko srčano i moram da kažem jezivo i neumesno bori za nešto, a nikome nije jasno šta je, dakle šta je biće oko kog se oni sukobljavaju i šta svaka od tih strana misli kada kaže Demokratska stranka, jer meni zaista više nije jasno šta je od te stranke preostalo, pa da oko nje vlada otimačina. Može li onda da bude jasno i građanima, odnosno, ali tako, biračima, budući da možemo čuti naravno posebno od onih koji predstavljaju ili se predstavljaju kao članovi Demokratske stranke, koliko je važno da se upravo oko te stranke okuplja određena vrsta ideja, odnosno da iz nje to krene. Da li je, može biti jasno, da li uopšte imaju pravo da računaju na podršku birača ukoliko, evo, mi možemo kroz javni govor, kroz medije, je li tako, da ispratimo ono što se tu dešava? Pa, pitanje ima u suštini dvojaki odgovor. S jedne strane, mislim da svaki birač glasao ili ne glasao za Demokratsku stranku ikada u životu ima, i svaki građanin Srbije ima pravo na mišljenje kada je reč o ovome što se u Demokratskoj stranci dešava, a kada je reč o tome da li oni imaju pravo da traže podršku birača, tu se opet vraćamo na ovo malo pre, podršku za šta tačno. Dakle, mi i od jednih i od drugih čujemo da je njihov interes da Demokratska stranka opstane. Zaista očekivati od svakog građanina Srbije da sad čita statut, a bojim se da ovde ima mnogo statutarnih problema i na to se, jel, i ova, ajde da kažemo, struja predvođena Zoranom Lutovcem poziva sve vreme. Sad očekivati od građana Srbije da čitaju statute političkih partija koji su dokumenti koji zaista regulišu strukturu iznutra je potpuno iluzorno očekivati da će neko to da radi, osim kako baš posebno ne zanima to što se u toj stranci događa ili ako je član, mada ja čisto sumnjam zaista da su svi članovi bilo koje stranke u Srbiji kada pročitali statute stranaka. Da, posebno onako pažljivo i posvećeno. Tako je, i ono što primećujem jeste da ova agonija u Demokratskoj stranci toliko dugo traje da primećujem i ljude koji kažu da ih prosto više ne zanima, da prosto su toliko prezasićeni tim sukobom koji im je pri tome i nejasan, da polako već gube interesovanje i da ih više zanimaju i najbanalnije stvari na svetu nego ono što se događa u Demokratskoj stranci. I ne mogu da kažem da ih ne razumem. Upravo zbog tog predugog trajanja sukoba, nemogućnosti, drugo je pitanje uzroka zašto obe struje Demokratskoj stranci nisu u mogućnosti da sa javnošću komuniciraju pravilno i dovoljno, kažem pravilno, zaista mislim dovoljno jasno poruku
poruke o tome za šta se oni zapravo zalažu i šta je ta njihova vizija i oko čega se zapravo ne slažu. U običnom građaninu koji prosečno konzumira informacije i prati dešavanje na političkoj sceni, zaista verujem da uopšte nije jasno gde je koren neslaganja ove dve struje. Koliko je to sad posebno važno i u kontekstu onoga što se dešava među strankama i pokretima u opoziciji, još jedna od inicijativa za nekakvo, grubo rečeno, ujedinjavanje se dešava, pa opet možemo čuti ko sve jeste i ko sve nije za uopšte nastavak takvih razgovora, ali istovremeno, evo, pre neki dan održan je i skup, odnosno tribina na temu značaja građanskih pokreta i njihove uloge u političkom životu, odnosno, tako mogu da kažem, postavljeno pitanje mesta, današnjeg mesta političkih partija uopšte, upravo zbog toga što postaje, čini se, sve nejasnije čime se one zapravo bave, odnosno šta je to zastupaju, gde je tu interes čoveka. Da građanski pokreti, neformalne građanske inicijative i bilo koji oblik samoorganizovanja građana daju bolje rezultate u poslednjih nekoliko godina nego delatnost političkih partija. To nam je jasno iz onoga što vidimo, naročito kada je reč na mikroplanu, na planu lokalnih zajednica. Dakle, konkretno, evo navešću samo jedan primer, dakle, imate samoorganizovane građane koji nisu, dakle, ni na koji način registrovani kao udruženje na Zvezdari, koji su uspeli da spreče bukvalno sve intervencije koje oni, ti ljudi koji tu žive, nisu želeli, a dolazile su od gradskih vlasti ili od opštine Zvezdara, tako da su, dakle, uspeli da spasu Peti Parkić, da vrate Trolo 28, da sad ne nabrajam sve, ne živim u tom delu grada, mislim, nisam baš, ne znam, svaku stavku za koju su se izborili, ali, dakle, te građanske inicijative daju rezultate. Za razliku, kažem, od delovanja političkih partija, što i dalje ne znači da bi te mikroinicijative mogle da se snađu, recimo, na nekom višem nivou, što smo imali prilike i da čujemo od mnogih njihovih predstavnika. Čujem i ja u javnosti da se postavlja pitanje smisla postojanja političkih stranaka u ovom obliku kom ih imamo, ali ne znam šta bi bila alternativa u smislu da ne možemo da zabranimo strankama da postoje i čak bi to bilo jako nezdravo. S jedne strane ima i ona teza da nam trebaju nova lica u politici, apsolutno nam trebaju, ali njih nećemo postići zahtevom prema ovim starima da se sklone, jer ne možemo nikome da zabranimo pravo, da ukinemo pravo na političku participaciju. Dakle, malo već čini mi se da klizimo u neke ideologije koje se ni nama samima ne sviđaju, a da toga nismo ni svesni. A što se same opozicije i ovih stalnih pokušaja udruživanja tiče, bojim se i dalje, i tu se i ponavljam već ne znam ja koji put, da se one same mnogo više bave formom svog postojanja nego suštinom. S druge strane, naš politički život je toliko ispražnjen od sadržaja da zaista ne znam šta bi bila ta srž njihovog delovanja, osim da se udruže protiv nečega, odnosno znamo koga, i da budu nekakva vrsta vrlo, vrlo raznorodne, raznolike koalicije, što smo već imali prilike i da vidimo, ne samo u svojoj prošlosti. Međutim, sve ovo što se trenutno događa na ovom opozicionom delu političke scene, ja bih pripisala još uvek prisutnoj postizbornoj depresiji. Čini mi se da postoji blago kajanje zbog bojkota, ne samo među biračima, nego i među onima koji su aktivno u bojkotu učestvovali i zagovarali ga. Sudeći prema onome kako izgledaju ove njihovi nastupi, možda to i nije tako blago kajanje. Pa dobro, da, to je sad ona stvar ličnog utiska, ali da, ja sam htjela da se eufemistički izrazim, ali možda da, ali u svakom slučaju, dakle, još uvek imamo posla sa jednom, kao što sam rekla, ne samo postizbornom depresijom, nego nesnađenošću posle izbora u relativno novoj situaciji, mislim posle svakih izbora situacija je nova. Dodala bih da tome zaista doprinosi činjenica da mi još uvek nemamo vladu, nikom nije jasno isto ni zašto nemamo vladu još uvek, s obzirom na ubedljivu pobedu Srpske napredne stranke, tako da zapravo čini mi se da taj izborni proces još traje, zapravo nismo dobili nekakav zaključak
Je li to možda zbog onoga kako je... To pijemo kada se vlada formira. Kako je Blic pisao pre neki dan, zbog toga što je mala vlada, a mnogo ministara, odnosno mnogo zainteresovanih da budu. Pa, moguće i zbog toga. Mislim, ja zaista mislim, neko je prosto iskustvo i intuicija govore onog trenutka kad mi budemo videli predlog sastava te vlade, iz toga će nam biti potpuno jasno šta se tu zapravo događalo i zašto smo toliko dugo čekali vladu. Ne bih da prejudiciram nikakve rešenje i da licitiram imenima, ali obično tako bude. Do sad je bar tako bivalo. Jasno. Jedan događaj, evo jučerašnji, obeležena 76. godišnjica operacije Halijard, piše i Politika i drugi listovi. O tome poruka koja je odande poslata dosta je bilo podela na svečanosti u Pranjanima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da je naša budućnost da sa zapadnim saveznicima gradimo odnose prijateljstva. Jedna specifična situacija, možda u ovim trenucima još dodatno simbolično, s obzirom da se to dešava i posle ovog susreta i potpisivanja dokumenta u Vašingtonu. U Pranjanima se već nekoliko godina obeležava godišnjica tog događaja. Ja zaista uzročno-posledičnu vezu između tadašnjih i naročito što su se ti odnosi promenili samo godinu dana do dve nakon operacije Halijard, ne bih baš, mislim, nekako mi pokušaj da se nađe kontinuitet međunarodnih odnosa između trenutka sadašnjeg i tog događaja liči na ono čuveno pitanje na proslavljanju Milanskog edikta postavljeno, ja mislim da je novinarka javnog servisa pitala ambasadora Italije kako komentariše činjenicu da su rimski imperatori rođeni na teritoriji Srbije. Mislim, prosto malo ja nisam možda prava osoba za to pitanje, s obzirom na to da pripadam onom delu ovog društva i ove javnosti koja ipak veruje da je ovde postojao samo jedan antifašistički pokret i da to nije bio četnički pokret predvođen Dražom Mihajlovićem. A pitanje podela generalno i pokretanje tog pitanja ili pokušaj da se, imali pravih pokušaja da se zapravo podele saniraju, ako tako mogu da kažem, s obzirom da se prave poprilično dugo? Da, ima tu jedan dijalektički moment. Kad pokušate nešto da izjednačite, onda napravite još duplu, bože, još dublju podelu, izvinjavam se, i mislim da je izjednačavanjem četničkog i partizanskog pokreta ta u Skupštini Srbije pred zakonom ta podela produbljena. Kada govorimo o... Mislim, izvinjavam se stvarno, ali kad su te stvari u pitanju, zaista tu mi je crvena linija preko koje lično ne mogu da pređem i da se stavim u ulogu novinara, zaista sada ono iz ličnih ubeđenja odgovara. Jasno. Zdravko Ponoš govori za Blic, potpredsednik Narodne stranke. On kaže, impotentna vlada, prepotentan predsednik i građani bez države, to je Srbija. Sad, ocena, je li tako lična ili stranačka, ali opet me zanima i ugao iz kojeg stranke i stranački funkcionari danas komentarišu određene događaje. Posebno, je li tako kako smo rekli u ovoj situaciji, vi ste to lepo ilustrovali, postizborne depresije, je li tako? Dakle, Narodna stranka imala je svoje predstavnike u Skupštini, rešili su da ne izađu na izbore i sada se nastavlja ovaj vid aktivnosti ili političke borbe. Ta ocena da je vlada impotentna, a predsednik prepotentan je u potpunosti na mestu. Dakle, i to je nešto što će svako ko aktivno prati politički život u Srbiji, a ne slaže se sa dominantnom politikom ove vlasti, reći. I to je prosto, mislim, nemam nikakvu primjedbu na tu ocenu, u potpunosti se sa njom slažem, ali mislim da je ona zapravo, mislim, već dobro poznata, da je tako od onog momenta kada je Aleksandar Vučić postao, sećate se, prvi potpredsednik, kao u isto vreme predstavnik najveće u tom trenutku stranke u vladajućoj koaliciji i usisao u sebe svu političku moć, što dalje samo raste i rašće još.
I dakle, svaka vlada koju budemo imali u budućnosti biće u odnosu na njega impotentna, prebrzo zaboravljamo, mislim, i ja ću navesti primjer samo iz decembra prošle godine, pre manje od godinu dana, kada je pored žive premijerke Ane Brnabić, ministar Đorđević ne pravdao kašnjenje dečjih dodataka i drugih socijalnih davanja, nego rekao ja ću poštovati, dobio sam naređenje predsjednika Vučića da isplatimo dečje dodatke, dakle, ministar za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja, dobija naređenje predsjednika koji ne bi trebalo da ima nikakve ingerencije nad vladom. I samo iz tog slučaja vidite da je ova ocena potpuno na mestu. Drugo je pitanje, da, tako je, ali šta ćemo sa tim? Šta ćemo sa tim? Ali to je, da, ali to već nije pitanje za nekoga koja je novinarka, nego za nekoga koja je opozicioni političar. Da. Da se osvrnemo i na još neke teme, a tiču se, rekao bih ponovo, 4. septembra i dokumenta potpisanog u Vašingtonu. Za politiku govori ambasador Izraela u Srbiji. On je to rekao i u našem programu. Dakle, Kosovo je Izrael priznao. Ali evo sad zanimljive formulacije u naslovu ovog teksta. Priznali smo Kosovo, ali još ne tehnički. Ne vidim da Srbija uslovljava dobre odnose sa zemljama time da one ne priznaju Kosovo. Isti slučaj je i sa Izraelom. Većina naših prijatelja u svetu još odavno je priznala Palestinu. Da li ovde, eto, novinarski da kažem, postoji priča uopšte mimo te vesti koja je možda neki iznenadila, to je da je Izrael rešio da prizna Kosovo? Da, u principu, mislim, sad mene zanima šta to znači tehnički. Tehnički, ali ako tehnički, samo izvinjam, samo kaže tehnički, to još nije gotovo. Tako ali, je, priznali znači, smo Kosovo, ali još ne tehnički. Još ne tehnički. Dakle, suštinski jesu. Dakle, jako žele. Dakle, nešto možda proceduralno još nisu doveli do kraja. Kontroverzan je jako taj sastanak od 4. septembra u Vašingtonu. Još uvek javnosti nije do kraja jasno. Tu dolazimo iz toga da li ima ili nema priče. Priče i tekako ima, jer javnosti još uvek nije jasno šta se tamo desilo. Da li su predstavnici i Beograda i Prištine tu dovedeni da bi poslužili u Trumpovoj kampanji i politici koju inače forsira kada je reč o Izraelu. Ostaje činjenica da ćemo pored SAD i Gvatemale biti jedina zemlja koja je izmestila ambasadu iz Tel Aviva. Ali to su sve sad onako neka fakta koja mi nabrajamo, a nemamo pojma zapravo do kraja šta je u pozadini, bar ne dovoljno da bismo pouzdano mogli nešto da tvrdimo u vezi sa tim, tako da je dosta zanimljivo. Meni je bilo jako zanimljivo i kako se ambasador Izraela, kako ste pomenuli, kada se prvi put osvrnuo na taj događaj, rekao nećemo se vraćati u daleku prošlost, a mislim da je to bilo svega dve nedelje nakon ovog sastanka u Vašingtonu. Njemu su te dve nedelje već bila daleka prošlost i pozivao je da gledamo u budućnost. Mislim, ja nemam ništa protiv okretanja budućnosti, ali mi smo i na planu unutrašnje i na planu spoljne politike dovedeni u situaciju kao građani. Ne da gledamo ni u prošlost, ni u budućnost, nego u kristalnu kuglu, jer nam toliko ništa nije jasno. Vezano za to i akcije, odnosno događaje koji su sledili, a tiču se, jel tako, tog ekonomskog dela. Evo, o tome govori i predsednik Privredne komore Srbije, Marko Čatež, za novosti. Naslov teksta je: prvi dolari stižu već u novembru, novac odmah dobijaju mala i srednja preduzeća, podrška infrastrukturnim projektima, izdvojio bih brzinu kojom je počelo sprovođenje sporazuma, i to se odnosi upravo na posetu američke delegacije. Opet jedna najava koja zvuči kao, jel tako, da će odjedanput nekim potezom stvari postati gotovo preko noći bolje. A stvari su toliko komplikovane da ne mogu da se poprave preko noći. O kom god segmentu društvenog i političkog života da pričamo, i ne samo kod nas nego i globalno, ja bih sačekala taj novembar da vidimo da li će taj novac stići, da vidimo o čemu je zapravo reč i koliko, a može da se desi da nas to i tekako košta. Nemojmo zaboraviti da ova vlast nije nesklona tome, recimo, da, mislim, kao u slučaju izgradnje Beograda na vodi, kredit i zaduživanja predstavlja kao investicije, pa onda, jel, imamo velika otkrića istraživačkih mreža na koje se ne osvrne niko i ne dogodi se ništa što nije krivica tih istraživačkih mreža, nego prosto
umrtljenosti javnosti i služenosti javnosti i potpunog odsustva pravne države u krajnjoj liniji. Tako da, mislim, žao mi je što sam toliko skeptična, ali, kažem, sačekala bih novembar pa da vidimo. Jovana, hvala mnogo na vremenu koje ste izdvojili. Hvala vama. Jovana Gligorijević, naša koleginica iz Nedeljnika Vreme. Ovoga jutra listala štampu.